Ona kad se hoće se spuste, jel? Kad njim šta treba. Sad će oni to pojačati. Malo poveća i pobrije presjek i... Da, recimo sad je u ekranu, vidiš šta. Tu, jel? E, to odlično. Evo te, ko da ima 1000 kubika. E, to je to, da. Da, smo imali 3 slaga, ne, ni to, kad je ona. Kad nema to sirotinje. Pa, kad nema sirotinje, nema ništa. Kad nema ništa, sve sirotinje. To su drva, ja? Ma, drva, sve. Pa, za vatru je dobra. Ajde, vidi, sada stane se zada. Kako ne, tu zada. To je glavni odgovorni urednik. Proizvodi jasen, ali da. Je jasen. Sad snimamo graba, tam ćemo... Nema veze, pa to za film, a ona će rezana isto. E, ono bi trebalo rezano isto sa čela. Češ doći, to je... Gori, Darula. Bože, Darula je to. Mojca Birta, Bjelovarska. Sad je kiša još, pizde materi. Šta se može, ne može birat vrijeme. Nisam noćas do kraja gledao Clintona i Busha. Na CNN-u su bili trogali, znaš, na pitanja su odgovarali jedno sa dva. A snimao sam, ako sam gledao, zaspao sam oko jedan. A jutra što slušam vijesti, kaže ovaj iz Washington Posta, dao je uvodnik. I to će se vrti, onaj sistem, jel? Ja ću ima snimit, šta znam, prilog bude 20 minuta, svaki ponovo na prosatnu traku, da ga ubaci 3 sata, nek mu se vrti. Da, da, da. Rekao da ima televizije, sad sam još pitao šta fali ne kaže, da ja i mogu posuditi. Tako, tako. Da. Šteta super, da. Da se ne vrti. Mm. A ja materijala sad sam skupio dosta toga. Odlično. Bio sam na montažu u Đakovu na nosačima, crkva se montirala, znaš. Znam, znam to. Pa onda šteta, zbija to ne koristiti. Malo burgije u vaši. Oni su očekivali, ja njima reklame snijam za televiziju, pa onda kao nisam. Aha. Onda Lukač nešto ima svoje. A šta, pa on to forsira? No, on nešto forsira, traži, ali... on nešto izvana forsira stalno. Sad su neke spikere izvana uzeli da čita Flora jednu bez veze. Ne vazite. Gdje? U Osijeku, Zagreb, negdje su snimali vani. Ko da... su tebe angažirali? Ne, jes kao nas angažirali, ali mi nismo kao mogli. Mhm. A imali su rukavu odmah toga, znaš. Ta naša ima spikerica, kaže žena radio stanici, kak je hoće glas, nek uzme autentični glas našeg kraja, ako reklamiraš proizvod, da odeš zašto ne bilo tu glas. Sve jedno, je školovani glas, može biti i tu i ne mora biti u Zagrebi za to. Pa da, pa da. Osjeti se baš dijalekt, ja mislim da je osjećanka neka toga. Koja ti je sad najljepša? Imaš neku centriranu? Ma ne, ma ne možeš to. Evo ova je tu. Ha? Ma dobro, ma ne, počekaj, zašto? Nek bude prirodno. To je grubi rez. Znaš, kak je, ne možeš. No. Ajde. Ajde, ne trebam vas. Ajde. Nismo brdskim temama. Ajde. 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 Znači pokojni Cernik ti je rođak, pa dobro, on ima dva sina, ne? Da, ovaj je u Njemačkoj. Da. Koji? Evo, ušao sam od njega, da. Sad završavam sa zastavom trenutno. Da, sad ćemo ponovno.
sa ulice će se bolje vidjeti taj dio, ali ovo je dokumentarno više. Baš gledam da ću malo promijeniti kut. Dobro, ne vidi se koja je, ne? Treba mi bar 10 sekunda svaki kadar. Dobro, možeš montirati. Da se osvježi dok čekaš. Kolumbovi brodovi, ja sad stalno gledam te Kolumbove brodove. Pa su i naši išli na restauraciju naših modela brodova. Ja predlažem dalje da mi idemo na restauraciju naših kuća, kako su staroslavenske kuće izgledale, znaš, slatinskog kraja. Pa taj model možda zaštititi nekak, raditi elemente za nju. Da. I krovne ili prozore, bilo šta, namještajne. Znaš. To trebalo, ja sam kažem baš ovim slikarima, brate, ima da to malo prorade. Mislio sam da je Đakovo, ali nije. Nečka, Njemac.
što se okrene na ovu stranu. Ajde na ovu stranu da tu. E, s ove, o, da, gledaj. Tu i tam, ovako. E, sad da si, malo tu. Sam mi se tiši to sam tak malo, tu i tamo. Malo, da. Traje bar par minuta. Onda izvučem minutu najbolje. Da. Ima još i slaganje od ozada, ali... A ne moraš baš sve, jel? Kaslovanje i slaganje za okre. Za čega je to? Molim? Za čega je to drvo? To je grab. Za čega? E, to je to. Za pet. To je za... Ne. Za čega to? Za pet je drugo. To je za izvoz. Izvoz za Italiju, za elemente stolice. A za stolice? Da. Ovo sad snimo jasen je bio tam grab i sad opet elemente graba, znaš. Tvoje pa onda ovo tu ne moram. Nema tu dolje.
šta je poteklo od vrijeme Cerlića? Napravo, na njega napravljeno 5-6 miliona pari, što Kajl peta, najviše Kajl peta, to su dužni peta. Za žensku, onu papuču. Danas uzmeš, ta peta je marku i po dve, protiv vrednost dinari. On je sebe naplatio 50 puta svi. Samo što smo radili za krivog partnera. No? Nemoj prikazivati ovo. Nisu skinuli od zastavu, malo. Išao sam do nje. Ti nisi radio na tom. Je li ima zraka? Ima. Ha? Ima. Nek se vrti. Stav sad. Stav sve četiri. Dizanje stavili. Dobro, dizanje. Dobro, ne, na to kad nabijaju, moramo kad doći na brzinu napraviti. Jebi ga. Aha, ima i muški i ženski, dobro. 400 220, ja sam više porez, kako ne? Ne, pitao sam ja Veru i Vela je zvala Slatinu. 300 i nešto dinara je gori i dođe, bit će i... Vela je zvala Slatinu i Slatine su da je tuda porez. Da, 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 Opet, molim. Ovo je brašnja, ovo jebe mu. To je sve staro, nemoj to, imamo. Ali tamo ima lović, ono. Imamo tamo, nemoj to. Samo vidim, šta da ih češće? To je spacija, imamo tamo u plastici. Da, da. Imaš bolje. To je stavljeno. Sad drvena da snimimo, ne? Jedino ovo dole, ove drvene, nemaš da ih gotovi, nema. Ove drvene, da. A gore može kod ljubice, ima vjerojatno što nam je plaćeno, ali nek se napiše plaćeno, može opet novce na gore. Samo nek potpiše, jel da je primio, a ne ide porezom, da je to sve. Da, da. To ovdje su šablone, koš malo, to je model. Trebala modelarna biti gdje se kreiraju, znaš, modeli i to. Modelarna pobjegla, jebiga.
Moraš mi jednu... Kud ideš prema meni stavno? Pa moram cijeli krug napraviti. Ode, ja ovog te obilazim. Nijedno. Dobro. I sad skini ju, uzmi bočnu. Bočnu kosinu. E tako. Dobro. Ok, šta još? Gornju ploku, gornju ploku. Držite ti ruke, Ratko, jedi ga. Gdje okrenu da se vidi, evo vani. Kako sada da... E, tako nekako. Tako drži da se vidi malo prijatno, malo sa strane. I dobro. Dobro. Ok, ma došli, ne treba. Prednju, prednju, evo još i prednju. Možemo cijelu prednju. Prednju. E, okrenu opet da se vidi. Adrian, okrenu da... Da se vidi broj. Dobro. Ok. Imamo da se vide. Za mosko je jedan. Čuj, sam ga ukrije, nema veze. Aha, digni ga more, no. Na nož. Jebe ga, nije taj artika, jel? A taj je prije. Sad vremena se ovo. Dobro. Da. Da upališ jednu mješalu. Na prazno nek izvrti. Upališ samo ovak na prazno. Thank you.
onaj će otvoriti drugi tamo. A onaj tamo? Kad dođe tu. Kad dođe tu. Aha. Imamo to, nemoj to gledati, otićemo tamo dole, imamo sve poredano. Na stolu bijeli. Gore. I to kao slanč tamo, evo malo. Uzmi koji John jede na brzo ruci, znači. Scenario. Najprije, to je sa odmah druga, ja sam prednja da vam pomagala.
vrti, da... Da može, da. Da vidim da se vrti, da. Neki cilj, molim? To neki cilj. Ovo je zamo, aluminij.